Da li znaš da mahanjem repom tvoj pas govori u kakvu se trenutno situaciji nalazi? Odnosno, da ako maše u desnu stranu, da je srećan, a ako maše u levu stranu, da je više u oprezu nekom. Znam, možda ti to sad izgleda, wow, šta sad ovaj lupa, ali gledaj sada ovo. Ja sam Nikola, veterinar behaviorista, edukator vlasnika pasa, profesionalni trener pasa i edukator vlasnika pasa i edukovat ću te da bolje razumeš tvog psa. Studiju koju su radili u Bariju, gde su stavili psa u kavez i kada su ga stavili psa u kavez, okružili ga kamerama i predstavljali mu različite stvari. Kada su psu pokazali vlasnika, rep je mahao više u desno, kao signal pozitivne emocije. Kada su pokazali nepoznatog psa, pas je mahao više u levo. Kada su psu pokazali mačku ili nepoznatog čoveka, telj je bio neutralan, znači negde na sredini. Stvar bude još interesantnija. 2013. napravili su još jednu studiju na kome su pratili otkucaje srca psa i pokazivali mu video drugog psa. Taj drugi pas ako bi mahao udesno i ovaj pas koji gleda bi takođe mahao udesno i otkucaji srca bi bili prilično normalni. Dok kada bi to sve isto pas na video uradio suprotno u levu stranu, pas koji ga gleda bi takođe mahao ulevo i njegovi otkucaji srca bi bili znatno povišeni, što iziskuje neki vid anksioznosti i neprijatnosti. Što nas dovodi do jednog zaključka da psi u svojoj komunikaciji koriste pokrete repa i koriste rep. Da li si ovo znao? Napiši mi u komentaru. Neke od osnovnih stvari prešli smo u knjizi Moja prva šapa i prva pomoć za štene u treningu. Pogledaj i ti ove knjige u opisu našeg profila su.